Velika mi je čast što na današnji dan, kada Tiger otvara novu fabriku, mogu da vas pozdravim. Ovo je fabrika Nade, fabrika Smeša, koja predstavlja budućnost za Tiger. Ovaj objekat pokazuje da može i drugačije. A to drugačije znači da nije uspeh zatvarati fabrike, rasprodavati imovinu, a onda se zaduživati kod banaka i drugih finansijskih institucija. Što je u nekom trenutku, kada je Tigar u pitanju, rezultiralo zaustavljanje proizvodnje i dugovima od mnogo desetina miliona eura. Između ostalog, prodata je i Bela Valjara, fabrika bez koje nema opstanka kompanije Tigar. Promenom rukovodstva promenjena je dotadašnja poslovna politika. U veoma kratkom roku pokrenuta je proizvodnja u čitavoj Tigar grupi, što je bio preduslov za hvatanje u koštac sa ostalim mnogo većim problemima. Kao što su neisplaćene zarade, neoverene knjižice, blokirani računi i dug od 54 miliona eura. Moja poslovna filozofija nije bila svakidašnja, jer mi nismo prodavali imovinu, nismo se zaduživali, nismo imali nikakvu pomoć, subvencije i zaštitu. Oslonjeni na sopstveno znanje i potencijale, mi smo, gospodo, uradili sledeće. Pokrenuli smo proizvodne pogone, u pregovorima sa poveriocima reprogramirali dugove, isplatili skoro sve za ostale zarade, vratili milione evra duga državi, bankama i dobavljačima. Pritekli u pomoć donacijama gde god i kad god je to trebalo u državi Srbiji. Sa najvećim zadovoljstvom, moram da kažem, investirali smo u ovaj objekat 1.200.000 eura. Od zaustavljanja propasti Tigra do danas prošlo je već, evo, 3 pune godine. A za te 3 godine realizacija je veća od 63 miliona evra. Nadam se da smo ovom cifrom imali bar mali uticaj na bruto društveni proizvod Republike Srbije. Samo za porez Tigar je u budžet uplatio preko 2 milijarde dinara. Od toga, na ime starih dugova, 5 miliona evra. 3,8 miliona evra vraćeno je bankama opet na ime starih dugova. 4,3 miliona evra plaćeno je dobavljačima za izmirenje opet starih dugova. 1,3 miliona eura isplaćeno je za zaostale zarade radnika, a istovremeno su isplaćivane i redovne zarade. Nadam se da iz ovih brojki jasno vidi da je naša poslovna politika bila dobra, da smo iz proizvodnje stvorili novu vrednost i profit iz kog smo sve vratili, platili i gradili. Nadam se da smo i ovim doprinili stabilizaciji finansijskog sistema naše države Srbije. Naši dugovi su i dalje ogromni i naša borba za očuvanje Tigra tek predstoji. To sam i više puta ponavljao. Pokazali smo da u najtežim, izvinjavam se, trenucima znamo, možemo i umemo da uradimo mnogo toga. Pravim potezima i odgovornim radom osigurat ćemo budućnost kompanije. Na kraju, svoje lično ime, želeo bih da se zahvalim saradnicima za podeljenu viziju i uspehu da stignemo do ovde na ovakav način. Kupcima i dobavljačima za doprinost poslovanju i podršci, kompaniji Delta Inženjering i njenom vlasniku Vojislavu Todoroviću, bez kojih ova fabrika danas ne bi izgledala ovako. Želim nam svima puno uspeha u budućem radu.